Eva, možda nećeš otići iz škole? Da, Eva, šta ćemo mi bez tebe? Ko će nam davati poklone? Eva, ko će nam pomoći sa nastavnicima i direktorom? Ne ostavljaj nas. Slušajte, drugari, nije moja odluka. Moji roditelji žele da idem u cool školu. Ne brinite, neću vas zaboraviti, nikada. Stvarno? Eva, ko će sada biti najcool u školi? Ko će biti najcool? Ti, naravno, ne postoji druga opcija. Jeste li čuli? 10G je najbolji. Da. Dijana ne treba ni da sanja kako će postati popularna ovde. To je to. Ne popuštajte Dijani nikako. Ne sme misliti da je cool ovde. Vidjet ćeš, mi ćemo biti najcool. Odlično, dobro, u redu, moram poći. Ćao, Eva! Eva, zvaću te preko Skype-a. Eva, pisat ću ti. Zvaćemo te svaki dan. Eva, nećemo te razočarati, nikako. Ćao, drugari! Ćao! To! Jano! Sad smo mi najcool. A ko je glavni u ovoj školi? Zašto se pitaš? Ja, naravno. Artiome, zar nisi čuo? Eva je rekla da smo mi glavne. Da, i mi ćemo odlučiti ko je glavni. Slušaj, Maruška, nećemo ništa birati. Ko je glavni u ovoj ekipi? Ja! Pratite me! Ćao, Eva! Eva, ideš kući, pa čas tek počinje. Ne, momci, ne idem kući. Idem u drugu školu od sada. Neću više ići u ovu školu. Dima, jel se zezaš? Eva, kako, zašto, šta se desilo? Ništa, moji roditelji su tako odlučili. Bez veze, od koga ćemo sada prepisivati? Ko će nas pokrivati kada zabrljamo? Kostja, kakvi testovi, ja sam skoro zaljubljen u Evu. Eva, da li možemo nešto da uradimo? Možeš li ostati u ovoj školi? Ne možemo ništa promeniti, pa vidimo se. Ćao. Ćao, Eva, zvaću ti, pisat ću ti, možda možemo nekad odemo u bioskop. Važi, Dima, piši mi pa ćemo se dogovoriti. Dima, idemo. Kostija, gotovo, Eva je promenila školu. Da, Dima, Eva je promenila školu. Sada ćemo morati uzeti knjige i morati da učimo sami. Dijana, pogledaj. Ćao, Eva, gde ideš? Svi idu u školu, a ti odlaziš. Dijana, pohađat ću drugu školu. Baš bez veze. Menjaš školu? Dijana, to je odlično, pusti je da ode. Pa, Dijana, menjam školu za neku bolju, ali nemoj misliti da ćeš biti popularna ovde. Neću dozvoliti da se to desi. Dijana, šta to ona priča? Stani, Julija. Znaš, Eva, nisam srećna što odlaziš iz škole. Znaš da budeš jako bezobrazna, ali ja zaista mislim da si dobra devojka. Samo nismo imale dovoljno vremena da se upoznamo. Slušaj, Dijana, nisi popularna u ovoj školi i nećeš ni postati. Nemam više ništa da ti kažem. Dijana, ne brini, pusti je da ide, svakako više nije u ovoj školi. Da, Julija. Kako god bude, imamo šansu da budemo popularne. Julija, iskreno ne znam što da ti kažem. Čak Dima, zar misliš da će je zaboraviti tako brzo? Naravno da neće, sigurna sam da će je zvati i da će je pisati svaki dan, možda čak i promeni školu zbog nje. Pa Dijana, ne slažem se sa tobom, ali sada moramo u školi da kažemo momcima da smo mi sada najcool. Da, Julija, u pravu si. Moramo izbrisati ovu Evu jednom i zauvek. Ja sam sigurna da će Dima zaboraviti i da će sve biti kao nekada. I Kostja će ponovo raditi domaći sa mnom, nema odakle prepisivati. Da, Julija, slažem se. Julija, ko je najpopularniji u školi? Mi. Mi. Ko je najbolji na svetu? Mi. Julija, hajdemo. Idemo. Pa, 10G, ko smo mi? Ekipa. Tačno, i mi smo najcool u školi. Sada se momci iz 9A više neće kriti iza Eve. Jano, a šta je sa Dijanom? Mislim, ona je pre bila cool. Ljelja, zar nisi čula Evu? Sada smo mi najcool i ja sam glavna ovde. Da, Jana je glavna. Pokazat ćemo mi Dijani. Kostja. Kostja! Dima, šta je? Spremi se za čas! Kostja, zatvori knjigu, moramo da smislimo šta ćemo sad. Šta ćemo sad, Dima? Nemam od koga prepisati, moramo učiti. Kostja, ne mislim na to. Ne razumeš, skoro sam se zaljubio u Evu, skoro, ali ona je otišla u drugu školu. Dima, toliko komplikovana osoba. Rekao si joj šta ćete dalje, možda ćete otići u kino, pusti me sada da spremam za čas. Kostja, ne razumeš, otišla je u drugu školu. Šta ako tamo nađe nekog momka i prestane da mi odgovara na pozive i poruke? Užas! Dima, zauzet sam. Ćao, momci! Kostja, čitaš knjigu, zar nemaš od nekog da prepišeš? Dima, šta je sa tobom? Šta se desilo sa tvojom i Evinom ljubavi? Slomila se kao od kristala.
Julija, ne prekidaj me, spreman se za čas. Pripremi se, Kostija, samo zapamti. Eva je otišla i nemaš nikoga da te štiti, nikoga. Da, Dima i Kostija, sada smo mi popularne ovde. Da, i svi momci iz drugih razreda će biti naši prijatelji. Dosta mi vas je, niste popularni, ti, Dijana, nisi glavna. Šta? Šta tu pričaš, Dima? Dima, grešiš. Hoćeš da proverimo ko je popularan ovde u ovoj školi? Možemo proveriti, to ću biti ja. Dijana, prvo možeš da dokažeš da si popularna. I hoću. Dijana, imam ideju. Kakvu ideju, Julija? Organizovat ćemo glasanje i svi ćemo glasati. U pravu si, Julija, vidjet ćeš, Dima, svi će glasati i vidjet ćeš da sam ja najpopularnija u školi. Naravno, najpopularnija, 10G će definitivno glasati protiv tebe. Kostija i Dima, vidjet ćete vi. Idemo, Dijana. Ne razumem šta radite ovde. Hej, izlazite iz naše učionice. Slušajte, drugari, nema više Eve u ovoj školi, vreme je da odlučimo. Moramo odlučiti jednom zauvek ko je najpopularniji u ovoj školi. Šta nije u redu sa mama, nema to o čemu da se priča, najpopularniji smo mi. Da, 10G je najbolji. Dijana, mislim da se neće složiti. Pobrinuću se ja za to. 10G, kakve ste vi kukavice, znate da sam ja najpopularnija ovde, znate to. Vi ste kao cool kukavice. Ma ko je kukavica, Svi u školi znaju da smo mi najcool, a glavna sam ja. Ništa, onda ćemo odlučiti jednom zauvek, ima da glasamo. Svako će glasati za onog koji je najcool u školi. Da, onaj ko bude izabran bit će najcool do kraja školovanja. Šta ako Jana ne bude izabrana? Artiome, da li ti to sumnjaš? Eva je rekla da smo najcool mi. Jano, možda ne bismo trebali glasati. Polako, drugari. Dijana, ja se slažem sa Julijom. To, Julija, idemo. Pa, Dijana, jesi li spremna da izgubiš? Maruška, samo u tvojim snovima. Naravno, Dijana je odlučila da vidi kako sam najcool ovde ja. Jano, manje pričaj. Društvo, glasajte za onoga za koga mislite da je najcool i najpopularniji u školi. Nakon toga stavite papirić u roze kutiju. Dobro, za koga ćeš ti da glasaš? Artiom, svako glasa za sebe. Dijana, što si pobegla od kutije? To je bila tvoja ideja, sad idi i otvori kutiju. Dijana, tebe strah da otvoriš kutiju? Ja se bojim. Dobro, Dima, otvorit ću kutiju i vidjet ćemo ko je najcool i najpopularniji u školi do kraja školovanja. Jesu li svi spremni? Da, hajde. Pa, prvi glas je za Dijanu. Eva, stvarno, ako je napisao ovo, ona je otišla iz naše škole. Dima, ti si, znam da jesi. Ne, nisam ja. Da, ti si, sigurno. Dobro, neka bude Eva. Dijana. Već imam dva glasa. Užas, ne razumem ko bi glasao za nju. Jano, ja nisam glasala za nju. Jano, Jano, sigurno si glasala za sebe. Dijana, imam već tri glasa. Ha, Dijana! Dijana, Lady Dijana. I posljednji glas je za Dijanu. Pa, imamo jedan, dva, tri. Nije tačno, lažeš! Pročitaj, piše Dijana, imaš samo jedan glas koji je tvoj. Ekipo! Jano, ja sam htjela glasati za tebe. Jano, smiri se, izgubila si! Društvo, ko je najpopularniji u školi? Dijana! Užas, Eva je otišla i sve je gotovo. Da, Jano, moraš razumeti da si izgubila. Dijana, od uvek sam znao da si cool. Da, Dijana, mogu li se družiti sa tobom? Znaš, Dijana, ti si više cool od Eve. Dima, zašto sediš? Ustani! Dobro, Dijana, priznajem da sam izgubila.
Znate, drugari, ne želim da budem najpopularnija i najcool u školi. Želim da sve bude okej između nas. Ne želim svađe, loše ekipe i tako dalje. Želim da živim u miru. Da, bit će bolje ako svi budemo drugari. Tako je, idemo sada svi u učionice, a nakon časova ćemo proslaviti u kafiću. U kafiću! Dijana, znaš, zapravo zaljubljen sam u tebe. Bojao sam se da ću biti izbačen iz škole ako ne budem sa Evom. Dima, jesi li ozbiljan? Da, jesam. Dima, sigurno me lažeš, lažeš me. Ne, ne lažem. Dobro. Ajmo u učionicu. Ajmo. Proslavimo! Ajmo! Ko je? Možda se Eva vratila? Jao, ne. Da li se vratila u školu? Ko je ona? Boga mi, ne znam ko je ona, ali Dijana izgleda isto kao ti! Da. Devojko, ko si ti? Ko si ti, devojko? Šta radiš u našoj školi? Dijana, zašto gledaš u mene? Ja sam tvoja sestra bliznakinja. Od sada ja sam najcool i najpopularnija u školi. Ne ti! Jano, šta ćemo sada? Pogledaj je, prelepa je. Mislim da joj se sviđam. Artiome, daj molim te za čepi. Ovo je užasno. Da, još jedna nova devojka. U šta svi blenete? Jeste li me razumeli? Šokirana sam. Mislim da su problemi tek počeli. Društvo, lajkujte, pretplatite se na kanal i stisnite na zvonce. Ćao svima. Možemo proveriti, to ću biti ja. Dijana, imam ideju. Dijana, mislim da se neće složiti. Ko je kukavica? Jano, manje pričaj. Društvo, glasite za onoga za koga mislite da je najcool i najpopularniji. Srbi me nešto. U šta svi blenete? Jeste li me razumeli? Šokirana sam, mislim da su problemi. Užas.